I ćao svima ljudi, danas opet naravno igramo Roblox sa Dopmi. Svi znate da je onaj novi update, dobro, stari update, otišu nažalost oni sa Lunar Oxovima i Metal Oxovima. E pa danas ćemo da tradujemo Metal Oxove, da vidimo šta mi ljudi daju za te Metal Oxove. Znači ja nisam baš probala onako da ih tradujem, pa ćemo danas zajedno da vidimo šta mi ljudi daju. Tako da možemo da počnemo. Ja imam dva Metal Oxa, tako da da. Ajde, izvadimo jednog i idemo tamo u centar i ajde da vidimo šta nam naravno ljudi daju. Dobro, nije baš neki puni server, ali nema. Ajmo neko tamo sa... ajde, čekaj, su mi uključeni tradovi? Da, jesu. Dobro, ti imaš Metal Oxa, da vidimo, ti znaš zanimljivo. Evo, ako ćemo svima, možemo. Pa, ko akceptuje, akceptuje. Viš, slatki. Dobro, koji je tebi offer za Metal Oxa? Oxa. Ne. Znači, ponadala sam. Vidite ovdje što je lemonicam, dobro. Ajde, ovako se tradujemo. Više mi je kšapno, dobro. Ko je tvoj ofer za Metal Oxa? Metal Ox. Nećemo. Ti nek sadaš. Tese, tom se valje nisam trebala. Dođi. Dođi bre, vidi je, ma, a da, gledaj, fora, hvala, pa naravno se treba i hvala, bo daj bre, dođi, ušto me nervira, evo, napokoj, tako mi ide klan, dobro, nije klan, čuro, bože, Elinak je, neću ti to uzme, neću. Zezaš me, neko ze... Ne bre, biži, šta je s tobom? Dobro, ovdje je malo partija, ajmo ovako za svima da se tradujemo. Šta ja upravo gledam? Šta je ono što... Šta upravo gledam u ekran? Šta sad u ekranu? Me neko zezna na mene. Dovole, neko je da je klan Oskar shvatio da neću ksrpati. Šta ovdje svi, niko ne priča engleski, bože moj. Sa tobom sam se... Ali ka... Šta kako pje... Wow! Kako mi... Ne znam šta kažem. Ili možda da odem kod nekog i da ga pitam. Nemam, pa ćeš ovo dodati nešto. Lunar Ox. Dodaj ti neke bolje stvari, draga. Ne! Šta je sa ovim ljudima, bre? Ko bi ovaj klipto? Ajde sa tobom da se tradujemo. Šta ti imaš? Daj mi nešto dobro, daj. Daj mi nešto dobro. Si mogla nešto gore od toga da mi daš? Eno ga ne. Možda mi nešto dobro da... Mislim da se nisam tradujala sa tobom. Hoću da ih sad... Mislim, već imam isto. Dobro je, nisam ni htjela da akceptujem. Da vidimo koji je tvoj... Dodaj nešto. Opa! Ljudi, pošto mi ne ide s ovim Lunar Ox, da ja, bože, Metal Ox, da ja možda probam da... Tradujem,
pa onda dam Munaroxove, oksove, ova će mi deklinovati dok ja dođem. Lunarox! Gde mi oksić, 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 sam rekla će mi deklinovati, sam rekla! Naravno, dok ja to uzmem. Evo nekog novog, ajde. Zezaš! Neko mi je poslao... Trade. Šta ti dam za to? Mi daješ te stvari, ja mi jede mi Lunarox, Lunar. Možda bi onako bio dobar trade u neki način. Nemoj. Ne. Sad više nije dobar. Pa sad neću. Neću, već ti dam jednog oksa i to. Da, naravno, već je rekla. Dobili smo još jedan trade. Opa. Amadi. Ne znam ako bi ja to akceptovala. A možda da probam da ti dam jednog Lunar Oksa dok ja nađem. Zašto mi niko ne... Ovo mi je akceptovala. Mislim da je klanovala, ne? Miss Angelina. Trace, s tobom nisam... Ja baš ne znam što sve. Ja... možda mi ona bude nešto dala. Sa tobom sam se jedno četiri puta trenovali. Nemoj mi deklan, daću nešto bolje, dobro, možda gore, ali... Nemam ja sred! Ne znam, smetam, daj mi nešto, molim te! Samo molim te, nemoj... Da. Ja nemam sreće. Šta da radim? Sofija, sa tobom sam se već tradovala. Eno tamo neko. Kako mi nije dolaže da se ovako krene pretvara kao da... Pa dobro, to je jako... To je super. Gdje su ljudi? Jel imaš ti neki ofre? Zašto mora da bude trade za friends? Molim te, sad dobro, nemoj da deklinuje. Da, znamo sve, znamo će deklinu, znamo, to ne znamo. Ti, jesam se možda tradeo? Da, jesam, čim su ti tradeo i za friends? Ne, a da nekom kažem hi, bre, on niko ne priča engleski, šta, kome kažem hi, zidu. Možda ova Lena priča, mislim to posle. Hi!
Aj. O, neko nam je poslao treći trej koji mi neko poslao. Nemoj mi davati Luna Roxove, alo bre. Dobro, daj mi malo onako bolje stvari. Ali, nedovoljno dobro za Metaloxa. A da, probam ja ovako da ti dajem oko tri ova i dva oksa. Kako ja imam oksova? Dobro, imam nedovoljno. Ajde, nemoj molim te još da se, nemoj da skidaš još, nemoj molim te se, ne. Dobro, ajde ovako, može ovako. O, dobro, ovo mi je, zanjam se sve, no daj se puta tre. D, ovako, da ti ja dam oksa, da ti dam lunar oksa i oksa. Znači, najgore što neko može da radi do deklane, dok dodajemo. Dobro, moram samo da priznam. Ja nikad nemam sreće u tradovanju, nikad neću imati. Možda imam neko, možda sam imala sreće no 10 puta, ali to nije dovoljno od skoro 2 godine koliko ja igram Adopt.me. I jedno 10 puta sam imala dobre tradove, što uopšte nije dobro. I ne znam stvarno kako oni dobijaju tako dobre tradove, a nisu mi pomogli ništa. A ja nikad ne dobijem dobar trade, uglavnom i ljudi kao što ste videli sad daju... Naravno, kao i uvijek, ja naravno nikad nemam sreće, tako da, da. Ajde napravimo još jedan za tobom, još jedan, samo jedan, možda mi uspe. Ne, 100% neće, ali, jesi ti zainteresovan, ajde, jesi ti zainteresovan. Metal Axe, možda imaš ofere? Imaš ofere? A ne zezaj me, ne zezaj me, molim te ga, te molim, ne zezaj me. Ne uspijem. Eto ljudi, vidite kako ja jako baš dobro sreći imam, baš loše sreće. Znači nikad nemam. Tako da, obavezno da mi pomognete sa nervozom da će mi dalje eksplodiram, znači. Ću obavezno da kliknete to crveno dugme i to zvonite pored njega da mi pomognete i lajkujte i da možete komentarisati. Tako da se vidimo u sljedećem videu. Ćao!